Srpska koalicija NADA, ja lično kao predsednik države, borimo se i uvek ćemo se boriti da se vrati kultura dijaloga u politički život. Ne želimo mržnju, ne želimo svađe, niti želimo obračune među strankama. Dosta je bilo podela. Vreme je da se konačno složimo oko najvažnijih, ključnih, životnih nacionalnih pitanja kako bismo očuvali svoje nacionalne interese i Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije i položaj Srba u Crnoj Gori i opstanak Republike Srpske, ali i demokratiju u našoj zemlji.